Zdravo. Dobar dan. Obično tako biva da se najveća borba ili rat pod navodnicama da će se voditi na sredini terena. Dve ekipe, jedna iskusna, druga mlada, puna poleta. Šta će odlučiti? Pa jeste, da kažem, uvek u tim nekim jakim utakmicama, posebno ovoj koja možda u ovom trenutku sad odlučuje prvo mesto, ali da kažem ne odlučuje ko će ući u viši rang. Ta neka borba je uglavnom na sredini terena, znamo šta nas čeka, znamo i kako su oni ekipa, znamo i naše prednosti i naše mane, a znamo tako i njihove. Znamo da su možda ovako igrački iskusni od nas, mada to isto ništa neće da znači. 90 minuta je, što kaže, u igri i iz tih 90 minuta gledat ćemo da izađemo sa povoljnim rezultatom za nas. Oni su kalkulisali, imaju pravo na to, oni su im igrali neke igrače. Vi ste pod opterećenjem odigrali ovu utakmicu protiv Paraćina, ali ste odigrali odlično. Nećete imati Đurovića, Boža još uvek, Mančić ne može da igra, ali to treba nadoknaditi dodatnim, ja bih rekao, trudom, zalaganjem, borbom. Pa jeste. Kao što ste rekli, bili smo pod opterećenjem i dosta je bilo teško u ovoj prethodnoj utakmici paziti se svakog duela i svakog kontakta s protivničkim igračem, da za neku glupost ne dobije karton, da se propusti ta utakmica koja sledi. Međutim, eto, ispalo je tako da smo umirili ekipu Paraćina sa dva brza gola u prvom poluvremenu, pa smo privodili utakmicu mirno kraju. Eto, desio se taj peh da je Đurić možda dobio taj karton nepotrebno, ali sad je suvišno pričati o tome, bilo pa prošlo. Što se kaže, bez koga se... Koga nema, bez njega se može i mora, i tako ćemo mi da se vodimo time u subotu i izlazimo sa najjačim mogućim sastavom. Fudbalska Srbija čeka ovaj meč, šta da im poručimo? Pa ništa, za sada neka dođu što većem broju da gledaju i neka pobedi bolje. Ajde, neka to budemo mi. Hvala, Bože zdravlje.